Ne znam, Sašu. Alek mu selam, brate. Ma, brate, Elez je momčina prava, kriminalac pravi ljudima. Tog čovjeka ne treba svak da uzma usta. Potajni hvala, brate. Bad boys, hvala ti, brat moj lijepi. Hvala na svemu. Ljudi ga neki uzmaju usta. Mogu ga uzmat sad, dok je u zatvoru, brate. A Elez kad izađe, tu će biti svega. Dino, ljubite, brat. Ala ne, alek mu selam. Lako je ljudi spominjati nekoga čovjeku u zatvoru. Šta kad izađe? Brate, ne znam šta je to bilo između bunara i Ade. Šta je tu bilo, ja ne znam.